Slučaj Nikole Gruevskog. Po svaku cenu su neki mediji u Beogradu hteli da dokažu da si ti, Nikolu Gruevskog... Ja sam glavni jatak. Jatak si njegov, da si ga ti izvadio iz Makedonije. Onda su počeli da napadaju politiku koja je bila na naslovnoj strani da je Gruevski pobegao preko Makedonije. Pobegao je nije preko Makedonije, preko Albanije. Ne, preko Albanije. I sad su napadali politiku zašto preko Albanije. Jer je trebalo da se dokaže da je pobegao preko Srbije i da si mu ti bio jatak. Šta se zapravo desilo? Ajde da vas ja pitam, pošto sam ja video tu mrežu čudesnu. Kako je on bežao? Pošto sam ja video tu mrežu koju su oni napravili medijski, pa kažu da se pitaju Albanija, Srbija, Crna Gora. Zašto se pitam? Ne, to je Karl Bildt rekao. Karl Bildt je rekao svi oni koji podržavaju, da vi svi na odgovornost... Svi oni koji su na platnom spisku i na ovoj grupi, ne kažem za njega, verovatno i on, ali nisam siguran, koji su na različite načine podržavaju Zajeva i tako dalje. Kaže, se pitaju Albanija, Crna Gora i Srbija. A za šta da se pitamo? Aj, pitaju, recite mi za šta da se pitamo. Aj, prvo pitanje, kako je Gruevski izašao iz Makedonije? Kaže ličnom kartom. To je objavljeno... Čekaj, moje pitanje, jel vi njega ste gonili ili ga niste gonili? Jeste li vi gonili u tom trenutku Nikolu Gruevskog ili niste? A sad ćete čujete pravu istinu. I vi deca ovde, a i svi drugi. Dana 11. tokom noći, mi nemamo zvanične podatke, ali procenjujemo između 1 i 2 posle ponoći, lice Nikola Gruevski ulazi na teritoriju Albanije. Ulazi na teritoriju Albanije, legitimisalo se, ulazi u pratnji 2 lica mađarske nacionalnosti. Zatim ulaze u Crnu Goru preko prelaza Bozoj. Božaj, ne znam već kako se to zove ili kako. Božaj. Kako god već. Ponovo ulazi sa normalnim dokumentima, ličnom kartom i čuvenim pasavanom dodatnim. Koji je dobio u Tirani u Mađarskoj ambasadi. Dana 11.11.2018. u 22:27 Nikola Gruevski ulazi u Republiku Srbiju preko GP Gostun sa regularnom ličnom kartom, izdatom u Skoplju, u pratnji lica Jožef Zoltan i lica Feleđi Hazi, nije ni važno. Dana 12.11. u 5:11 časova, dakle bez odmora, verovatno voze, imenovano lice je napustilo teritoriju Republike Srbije na GP Horgoš, pritom se legitimisalo sa travel document ili pasavan serijskog broja 100.501 izdat u Tirani na ime Gruevski Nikola uz ličnu kartu i u pratnji lica sa diplomatskom potnom ispravom u svojstvu vozača diplomatskog vozila. Zašto ovo sve govorim? Da bi ljudi razumeli. Tek dana 13.11. Znači, u tom času ne postoji poternica? Nikakva poternica, nikakva potraga, ništa. Tek 2 dana kasnije, 13.11. u 19:35 od strane Interpol Skoplje dostavlja nam se međunarodna poternica na imenovano lice. Dakle, mi da smo zaustavljali Nikolu Gruevskog, značilo bi otmicu s naše strane. Čak je i Zoran Zajev rekao da on možda otet. On je tek 14.11.2018. nakon internih provera predmetna međunarodna poternica je uneta u sistem UPA Srbije. Dakle, 3 dana kasnije. Pa koga vi zavitlavate svi? Tražite od Srbije da hapsimo lica za kojima nema potrage i poternice. To hoćete od Srbije. Šta smo mi, divlje pleme? Divlja zemlja da hapsimo ljude za kojima nije ni potraga raspisana, a kamoli međunarodna poternica. Jel to od Srbije očekujete? Umesto se pitate, a koga ste vi pustili i zašto ste ovoliko čekali da poternicu raspisujete? I šta mislite zašto nisam odgovarao ovima na domaćoj sceni u Srbiji? Čekao sam. Čekao sam da se ispucaju sa svojim jalovim i tupavim napadima, da pričaju gluposti po svim novinama sve vreme, da bih onda izašao sa činjenicama. I kakve to veze ima? Sve je urađeno u skladu sa zakonom i u Srbiji i u Crnoj Gori. I šta ćemo sad?
A pokušali su da od toga naprave aferu, da ga je Srbija kriva, da je iz Makedonije... Zbog velikog kriminala za koji Tadić sutra treba da ide potpuno isti način u zatvor. I šta sad? Koji možete svakom da... Ali u to neću da ulazim. U taj deo neću da ulazim, to je pitanje Makedonije i njihovih stvari. Kad si poslednji put kontaktirao sa Nikolom Gruevskim? Čuo sam ga poslednji put, da se sećam. Ranije smo češće kontaktirali. Poslednji put kada su bili nemiri u Sobranju. On me je pozvao iz Beča i zamolio me, rekao, ako možeš, Aleksandre, da pozoveš narod i ljude u Skoplju na mir, na smirivanje situacije. Oni imaju poštovanje prema Srbiji, prema tebi. Ja sam rekao, nema problema, to ću da uradim. I možda smo se još jednom čuli, ali verovatno je bilo nešto oko Evropske narodne partije. Nažalost, nisam s njim u nekom bližem kontaktu. Evo... Nažalost, a inače ovih dana ga svakako nisam čuo, ni njega, ni bilo koga od njegovih ljudi. Bio sam sa Zajevom 4 ili 5 puta u kontaktu. Mislim da smo relativno normalne odnose uspostavili. Srbija nema nikakvih pretenzija ka Makedoniji. Jedna od retkih zemalja sa kojom oni ili bivši Jugoslovenskoj republici Makedonije ili Severnoj Makedoniji. Ja više i ne znam kako da kažemo, da ne pogrešim, da nekoga ne uvredim. Koja je priznava makedonsko ime kako god hoće. Da, mi smo pitali njih kako hoćete da vas mi priznamo, mi smo tako priznali. Tako je, mi smo to tako i uradili, tako da mi nemamo nikakav problem u odnosu prema Makedoncima. Oni su nama jedan od najbližih naroda, zaista jedan od najbližih naroda i imat ćemo najbolje odnose sa njima i u budućnosti.